Ćao, vole. Evo, dovezao sam ovu G klasu, Audi je ispod top. Šta bi mogli na njoj da odradimo? Na G klasi možemo da odradimo jedan Tornado paket, pošto je veoma očuvan, da ga samo dovedemo do nekog savršenog stanja i mislim da će biti veoma zadovoljan kao i sa Audi. Šta je Tornado paket i ko se opredeljuje za njega? Tornado paket služi kako bi osvežili sam interijer voza. Za njega se opredeljuju ljudi koji nemaju problema sa sedištima i nije im potrebno dubinsko pranje sedišta, ali bi htjeli da osveže interijer i plastike. Paket obuhvata detaljno pranje plastika, dresing plastika, pranje plastičnih stubova, sređivanje tapacira, uvala vrata, gepeka, skidanje sedišta i još dosta toga. Neću da napominjem spoljašnje pranje jer se podrazumeva da auto od nas izađe čisto. Cena ovakvog paketa je od 60 do 80 evra. Vule, evo ja stigo. I kako ti se čini? Ma vrate, pokidao si.